Alors là. Désolé, Naples, c'est un peu de problème, mais tu connais. Je dois vous éloigner. N'aimerais de Gadigne. N'aimerais de Gadigne, mais tu n'as pas de théorie. Ça, tu m'as devenu mal. C'est un commande, c'est un peu de ça. Ah ouais, mais tu l'as. Treba Vision da mi plati što ih sponzoriše. Treba da ne sponzoriše Vision za ovu reklamu. Dođi lepi. Ovo je samo za mog druga čika Saleta. Samo za čika Saleta. Jedan lep. To je za mene, od mog kolege Ćelavog. Oj, uja, bote, ovo će da raspadne se štap, vidi ovo. Vidi ovo, pući će mi štap, boga ti je. E, iza zvezdana, iza zvezdana. Le, glavonja. Dođi, pile. Dođi, glavati. Doći. Ovo je već težak fizički napor, je vik. Se razumem. Snimi pa ti. Muva, za sad VS Varalica 7-1. Jest, najbolje. 7-1! Ajde mali uši, izađi i jebote. Ajde glavonju, dođi. Dođi glavonju. Dođi, uvoli zbutu. Drži me. Ja, pičku materinu. Čekaj, štap mi ode, brate. Čekaj. Snimaš? Snimam, brate. Kako si upao u vodu, maj? Čekaj, polako, u pičku, pauziraj, stavi na pauzu. To je moj kolega koji se okupao, digni mu to. Eto. Jedan bucav kilaš. I šone od 90 kila u vodi. Jeste, ali evo vredelo je. Bravo, šone, kupanje ti ne treba više. Što si se kupo, tako ću odmah i da te slikam. A? Lepi.
alligatori, jedan catch and release. Evo, nastavljamo. Jedan catch and release, vidi kolika je to riba, mićo. Jeste, ajmo, čekaj. Kupo sam u vodu, kupo je u vodu, kupo se, evo vidimo ovdje corpus delict. I bucko. Koji ide nazad. Ajde. Bravo. Isekao sam se, evo. Bravo, ćelavi, da vidimo. E, to su te posljedice na ovom teškom fizičkom radu. Posekao se kolega. Jevi ga, brate. Upao je u vodu. Upecao je lepu ribu. I pre te još 6 komada. I to je to. Sve je to zabeležio kamerom. Čika, sale gitara. Sale gitara. Bravo, pozdrav. Pozdrav.